To onda već problem nekih stručnjaka koji trebaju da rešavaju sa mnom, više nije do Marka. Da li si nekada išla kod psihoterapeuta, psihologa? Da, išla sam. Zašto? Nakon razvoda svojih roditelja. Pa jednostavno, bila sam u tim nekim godinama, 14 godina, to je već neki period onako tinejdžerski, kada se jednostavno dete nađe u takvoj situaciji da može da krene i s tramputicom i da ne bude sve okej. I nekako iz preventivnih razloga, ali ja mislim da nisu bili preventivni, nego da su uočili neke čudne promjene u mom ponašanju. Išla sam kod ovog, kako se to zove? Psihoterapeut? Pa da, kod dečijeg psihologa. Kod dečijeg psihologa. Da. Išla sam tako na razgovore nekih mjesec dana, jednom nedeljno. I kada je on procenio da više nema potrebe da dolazim, da sve nešto što sam držala u sebi, jer sam bila mnogo zatvorena, da jednostavno... Jel danas držiš nešto u sebi? Jel kriješ nešto od očiju javnosti? Pa naravno, postoji mnogo toga što neko neće da dospe u javnost, pa tako i kod mene. Ali ovako sada ta neka svoja osjećanja, to kada mi se neko dopada ili ne dopada, kad nešto želim ili ne želim, sada to govorim javno. Koja je mračna strana Sanje Grujić? Pa, postoji sigurno mnogo stvari koje mogu da se protumače kao neka mračna strana. A ovako ti sad, kada ja pitam ovako, ti mi kažeš koja je ta mračna strana? Ti onako lično. Šta misliš? Ja. Ne znam. Ne znam šta bih ti rekla. Pa nemoguće baš da si idealna. Niko od nas nije idealna. Ne, nisam idealna. Ali onako nešto mračno, sad dajte da nazovemo tako, pa ne znam, vrlo sam stroga, vrlo sam rigorozna. I prema sebi i prema drugima. I prema sebi i prema drugima. Zahtevna sam mnogo. Sebi postavljam neke možda standardne ciljeve koje nisam u mogućnosti da ih ostvarim ili nisam dovoljno sposobna za to. Lestvice visoko postavljene? Da. I onda ako promašim neku lestvicu ili ako padnem, ne ispaštam ja. Najmanje krivca onda tražim u sebi nego tražim u svojoj okolini, dobre, u svojim najbližima. Tako da to je. Možda sam mnogo prijatnija prema ljudima koji mi ne znače ništa nego prema ljudima koji mi znače i takako. A radiš na tome da menjaš to? Pa radim, ali iskreno da ti budem, meni to ne polazi za rukom. Ja sam svjesna toga kakva sam, svjesna sam tih svojih nedostataka, tih mana i toga što možda povređuje ljude moje najbliže u mojoj okolini, ali jednostavno nikako ne mogu to da prevaziđem. Kod mene postoje te dve neke strane. Postoji strana kada sam bila totalno asocijalna i zatvorena i postoji sada strana kada sam ja, kao može se reći, socijalizovana, umem da vodim komunikaciju sa ljudima, da se snađem za sve što meni treba, ali te neke odnose sa članovima koji su bliski meni baš ne mogu da držam u najboljem redu. Malo, da ti kažem, sad parafraziram, ali neki psiholozi bi rekli da je to malo i sebično. Pa moguće. Da. Reci mi, u familiji, jel pričaš sa svima? Pa ovako, ja, pošto imam, ja znam da ne pričaš. Imam mnogobrojnu familiju. Da. Ja sa familijom s majčine strane, dobro, pričam sa svima. To su ljudi koji se rode i koji su vrlo bliski. Sa očeve strane, moj otac ne održava baš neke bliske kontakte sa svojom familijom. Ja onda iz poštovanja prema njemu ne pričam ni ja sa njima. Nije da ne pričam, da njih sretnem, pokrenem glavu. Nego jednostavno oni žive na različitim krajevima. A da li ima neko kome zaista okreneš glavu iz familije? Pa ljude koje ja srećem, koji žive u Sremskoj Mitrovici, s njima sam u dobrim odnosima. Ovo su više ljudi koji žive u inostranstvu.